Zdravo svima, ja sam Magdalena, osnivač Serbonike I ovo je govorna vežba za e-glagole I kako to možemo da radimo sa Serbonikom. Serbonika. Prvi e-glagol jesti. Glagol jesti. Ovo je jedan dečak. On jede kolač. Da li ti voliš da jedeš kolač? Da li često jedeš kolač? Deca jedu kolače. Deca rado jedu kolače. Piti. Ovo je jedan muškarac I ovo je jedna žena. Vidim jednog muškarca I jednu ženu. Oni piju kafu. Oni doručkuju. Ova porodica doručkuje. Oni jedu sendviče. Deca piju sok od naranđe, a roditelji piju kafu. Prati. Ovo su majka I ćerka. Vidim majku I ćerku. One peru sudove. Ja retko perem sudove. Zato što moja sudomašina pere sudove. Da li ti pereš sudove? Da li tvoji prijatelji peru sudove? Da li tvoja sudomašina pere sudove? One peru sudove. Majka I ćerka peru sudove. Muškarac I žena piju kafu, oni piju kafu. On jede kolač. Ovaj dečak jede kolač. Ova porodica doručkuje. Oni doručkuju na polju. Za doručak jedemo pahuljice, a za ručak meso I salatu. Kada je leto, doručkujemo na polju svaki dan. Svako jutro pijemo kafu zajedno. Ja I moja sestra peremo tanjire zato što nemamo mašinu za sudove. Za doručak jedemo pahuljice, a za ručak meso I salatu. Kada je leto, doručkujemo na polju svaki dan. Igramo se? Ne, doručkujemo? Da, doručkujemo na polju svaki dan. Svako veče pijemo kafu zajedno? Ne, svako jutro pijemo kafu zajedno? Da. Ja I moja sestra peremo sudove zato što imamo mašinu za sudove? Ne. Ja I moja sestra peremo sudove zato što nemamo mašinu za sudove. Da. Hvala svima. Dođite na Serboniku I hajde da učimo srpski. Serbonika.